Poslednjeg dana u Staroj godini organizovan je raznovrstan zabavni program za decu na trgu Kneza Mihajla u Gornjem Milanovcu. U programu su učestvovali i dečiji gradski hor Raspevani cvetići kojim je dirigovala Slađana Popov, zatim deca iz predškolske ustanove Sunce, kao i dramska radionica Kulturnog centra sa predstavom Šape u snegu. Takođe, učenici gimnazije Takovski ustanak izveli su kolažni program pod nazivom Opijajte se ljubavlju i muzikom. Glavni događaj u novogodišnjoj noći svakako je bio spektakularni koncert pop dive Aleksandre Radović, održan pod pokroviteljstvom opštine Gornji Milanovac. Aleksandra Radović je pevajući na glavnom trgu u Gornjem Milanovcu dočekala 2013. godinu, poželevši svima puno ličnog uspeha, zadovoljstva i sreće, a najpre zdravlja i ljubavi. Koncert je počela svojim velikim prošlogodišnjim hitom Čuvaj moje srce. Trg u Gornjem Milanovcu bio je mali da primi sve one koji su želeli da u 2013. godinu uđu sa hitovima poput Čuvam te, Nisi moj, Nema te žene, a posetioci su u svakom trenutku pevali sa Aleksandrom Radović. Ovo je bio prvi ovakav doček u Gornjem Milanovcu, a pop diva je na kraju poručila: "Čujem da odavno niste imali ovako pripreman novogodišnji doček. Utoliko mi je draže što ste u 2013. godinu ušli veseli, nasmejani i raspoloženi. Želim vam da pevate cijele godine." Spektakularnim vatrometom, uz šampanjac, prskalice i pesmu, slavlje u Gornjem Milanovcu nastavljeno je do ranih jutarnjih sati. Predsednik opštine Gornji Milanovac Milisav Mirković tradicionalno je u pratnji svojih najbližih saradnika obišao dežurne javne službe koje su tokom najluđe noći u Gornjem Milanovcu brinule o zdravlju i bezbednosti Milanovčana. Predsednik opštine je novu 2013. godinu čestitao svim Milanovčanima i poželeo im godinu prosperiteta, a radnicima javnih službi, bolnice, hitne pomoći, policije i vatrogasne službe poželeo puno uspeha, ali i manje posla u ovoj godini.